Danas će biti zanimljiv dan. Neće. Zato što je 2 ili 3 dana pred ispit i ja nisam krenuo da se spremam. Svakodnevnica kod mene, jer faks i učenje mi nije prioritet i onda ga uvijek ostavim za kraj. Ovo su izgleda ruski nudle. Ovako dolaze u ovoj kaučinici i kao neki začini. Volim tako da isprobavam nove stvari. Kada vidim u marketu ili bilo gdje tako nešto zanimljivo. Ovo će biti ljuto. Šta radiš tu, smrdo? Ej, otkriješ nešto što do sad nisi probao. Skoro sam bio u prodavnici gdje se kupuju stvari na merenje, da napravim oni svoj power mix, kako ga ja zovem. I vidio sam za 30 dinara kao čaj sa kašičicom. Rekao, ok, daj da probam. U principu čaj kao čaj nije nešto posebno, ali koncept toga da ti stigne čaj u plastičnoj kašičici koja je istovremeno i filter kesica je interesantan. Ne znam koliko je pametno baš do duše stavljati plastiku u vruću vodu, ali dobro, bože moj. Isto tako sam prolazio baš blizu ovdje moje zgrade, pored neke zdrave hrane. Onako vidim vege ćufte. Sad ja ne jedem meso, tako da me odmah intrigiralo to. I uđem ja unutra, ne da imaju raznorazne stvari veganske. Imaju nešto što sam ja u Beogradu tražio. Išao sam do Slavije pa sam pičio gore zato što samo u toj ideji Organic ima salama od Planet of Plants. Se zove kompanija. Tamo sam saznao za Garden Gourmet, isto prave tako veganske stvari. Ne znam koliko je zdravo s obzirom da im je sve onako u frižideru zapakovano, gotovo. Našao sam sad baš ove koji prave od Leblebija. Uzeo sam salamu koja je bila super. Skoro sam uzeo viršle koje malo su glinaste, u smislu da se raspadaju na dodir, ali su ukus je ok. Imam i ovo što zovu šnicle. Meni ovo više liči na kobasice, ali dobro. Nećemo u ukusima. Nekako volim tako da nalazim neke nasumične stvari i da ih isprobavam. Evo kako je ispala ova supa. I svako jutro počinjemo sa crtanim filmom. Trenutno gledam Miraculous, tako nešto. Ali ja gledam na bugarskom jer to je jezik koji trenutno učim. Uzmem, gledam crtane i ostale stvari na tom jeziku. Ovo je zapravo dosta ukusno. Sviđa mi se što sam ovo uzeo. Razmišljao sam da dovoljno kačkava, ali dovoljno je slano, tako da nema potrebe. U posljednje vrijeme sam u nekom ćorsokaku, ili na engleskom Dearne Street. Sad zbog ovih ispita sam skroz rastrojen. Treba da završim ta 2 ispita koje sam preneo. Naravno da nisam učio, niti sam gledao išta oko toga. Kao što sam rekao, faks mi nije prioritet. Prioritet mi je posao, karijera, život. Svakako ne planiram da koristim tu diplomu ni za šta, samo eto čisto da je imam. Ali kad dođu ispiti, da, definitivno sam totalno na sve strane. Pored ispita imam i brdo obaveza, jer ja sam osoba koja želi sve da radi sad i odmah. Imam problem da rasporedim svoje vreme, zato što sam jednostavno ubeđen da mogu da uradim 20 različitih stvari u toku dana i onda ne uradim ništa od toga, uradim jednu i onda sam demotivisan zato što nisam uradio sve. Hteo sam sinoć da se okupam i to je bilo fazno 2 ujutro i kad sam otišao u WC shvatio sam da bojler nisam upalio, zaboravio sam. Tako da nisam imao vode, pa sam rekao ok, nebitno, ujutro ću. Trebalo je i mačkin WC da očistim, ali nisam teo da je budim, pošto je spavala, pa sam rekao i to ću ujutro. Ostajem danas, prema što perem lice,
ja rekao, ok, ajde prvo da očistim pesak i to sve, pa ću onda oprati lice. I onda sam ja otišao u dnevnu sobu, vidio sam spuštene roletne, vidio sam nudle koje sam kupio juče i onda sam rekao, ok, ajde danas ću da pravim vlogić. I onda sam uzeo kameru, podigao roletne da ima svetla, napravio si doručak, doručkovao, rekao ajde da se kupam. Krenem ja tamo, setim se, nisam očistio mački WC. Ništa, očistim ja mački WC, odem, okupam se, izlazim iz tuš kabine i kapiram da nisam poneo peškir. Trčim do sobe, uzimam peškir, vraćam se, oblačim se, čistim tu kadu i sve i setim se, sam ja završio svoju dnevnu rutinu. Skroz sam u rastrojstvu, ali dobro. Sve je to normalno. I danas također imam svašta nešto da završavam. Da završim videe za klijente, za marketing agenciju za koju radim. Treba da napravim feed za Altera Clothing, brand alternativne odeće koji sam pokrenuo sa drugom. To se kane već 3-4 dana da završim jer krenuo sam i onda mi se nije svijelo što sam napravio i onda sam upao u neku depru zato što nisam imao pojma šta radim. Ne konkretno u depru, ali razmišljao sam se da li ja to mogu i baš sam se onako ubedario. Pa mi je pala ideja dok sam bio ubedaren, ali sad ne stižem da završim tu ideju. Ja sam u međuvremenu dobio puno videa da sredim za ovu agenciju za koju radim i onda sam se i setio da mi je ispitni rok za nekoliko dana. Tako da za to treba da prepišem neke stvari kako bih odštampao da imam odakle da učim. I uveče od 8 imam snimanje. Da li ću sve stići? Verovatno ne. I inače bih nakon doručka uzeo i vežbao muziku, ali zamenio sam to sada u ovih par dana, jer ne bih stigao. Treba se pravi balansa. Definitivno je posjedovanje brenda dosta teže, zahteva dosta više nego što sam očekivao kad sam počinjao, ali o tome ću u drugom videu malo detaljnije. Danas nam je dan za učenje, na moju žalost. Naprimjer, ja nemam problem da učim stvari kada me te stvari zanimaju zapravo. I onda mogu i kroz primjere i kroz stvaran život da upotrebim to. Kad učiš nešto što te ne zanima, to je ogroman problem. Istorija je nešto što ja stvarno ne volim kao predmet. Kao ne vidim poentu baš znanja šta se kad desilo i u redu mi je, na primjer, da učiš događaje i kao načini na koji su se oni odigrali. Ali sad baš da znam tačnu godinu, mjesto i to sve, mislim da mi nije bitno. Pogotovo za umetnost. U redu je da znaš kako je, na primjer, nastao neki umjetnički pravac i šta on predstavlja i te stvari, ali kao da li me stvarno zanima u toliko detalja koji vek je označen čime i koja su značajna dela određenog lika i ne znam. Čudno je malo. Zato što u jednu ruku vidim kako bi to bilo korisno, kao da znaš koji pravac je šta i to sve, ali u drugu ruku razumijem da ja to nikad neću koristiti u svom životu. Ove stvari ja zapamtim i čim prođe ispit izbrišu mi se iz glave. Nije nešto čemu dajem preveliku važnost da bih čupao to u mozgu. Krećemo s učenjem. Šta je bilo? Jesi spreman? Jel idemo napolje? Pa, plan je bio da izvedem kući i odštampam, međutim štamparija u koju sam otišao da štampam ne radi više, ali bitno da sam završio prepisivanje i da mogu od sutra krenuti sa učenjem. Imam 2 predmeta i 2 dana da spremim. Mislim da je to sasvim izvodljivo. Snimanje je prošlo super, čekam da mi se pošalju neki fajlovi pa to da rešim. A sad, pošto je 22:22, neko misli na mene, mislim da ću uzeti da večeram pa da završim feed za Alteru.
Jer mi to deluje kao lakši posao nego sad da završavam klipove za agenciju. To je plan za večeras. Pa trebalo mi je dosta vremena da smislim i sve lepo da ukombinujem, ali mi djeluje da je ovo super ispalo za feed. Ovo je bila prvobitna ideja, ali ne znam, ne sviđa mi se na sve strane i onda sam napravio ovo. I trenutno je 3 ujutro, tako da bih ja ovdje završio ovaj dan. Hvala ti puno na preživljavanju ovog malo haotičnog dana sa mnom. Nadam se da ti se svidao ovaj video i ako jeste, imaš puno drugih. Tako da bi mi jako značilo da me zapratiš na ovom kanalu. I slovno mi napiši u komentaru što misliš o ovom formatu snimanja. Mislim da kroz ovaj vid sadržaja mogu da pokažem stvarnog sebe i da, kao što sam rekao, već na neki interesantan način podelim svoj dan sa tobom. I nadam se još puno ljudi kao ti i ja. Laku noć.